To je već. Plaže, kojem plažu peče jeba mate? Zelenom to treba daći. Objasnite nam vašu tehniku rada. Ali moja tehnika je jednostavna, ja sam... Oni su pički. Aj beži, pusti me da radim, ja se vidi, ali... Nemojte umetati uvijek. Mora vete čelo, ne mogu dirati. Čekaj pusti. Idemo da idemo ocenu.